Dalila Dragojević i Filip Car jutros su napustili reality Zadruga. Dalila je pobesnela zbog nedolaska frizera i ubedila Cara da napuste reality imanja u Šimanovcima. Prvo se Dragojevićka provukla ispod ograde, a potom su zajedno polomili daske kako bi i Car mogao da se izađe. Međutim, nakon razgovora sa predstavnicima televizije Pink reality par se vratio u Belu kuću, a odmah je nastala tenzija između njih. Asteris krš, flošarčino, 40.000 si naplatio životnu situaciju. Stidi se, smradu jedan, vikala je Dalila na Cara nakon prve žučne rasprave. Mamu ti je, asterisk bem, od prvog dana našeg muvanja ti znaš moj honorar, uzvratio je Filip. Svaki put sranje napraviš da bi te izveli, kako bi se čuo sa bilo kim, urlala je Dalila. Jel misliš da ja mogu to da zahtevam? Pravdao se Car. Ucenjuje da mu odmah pare legnu na račun, urlala je za drugarka. Ko može uceniti ovu kuću? Nastavio je Filip. Na društvenim mrežama pojavio se video, snimak svađe Dalile i Filipa gde pričaju o honorarima. Što sam se vratio sa tobom u odnos, rekao je Filip. Verovatno zbog para, odgovorila je Dalila. Šta jel dobijam pare kad sam sa tobom? Odgovorio je Car. Dobit ćeš sad, ti znaš da je to istina, odbrusila mu je Dalila. Ja tamo sedim i svađam se, a ona samo ćuti. Posle toga joj kaže da razgovaraju, njih dve u četiri oka, i uđe u kancelariju sama da razgovara s njom i sredi sve samo sebi, rekao je Car, a onda je počeo ponovo da je vređa i pljuje, pa nastavio, mamu ti tvoju, asteris krvo jedna, treba te prebiti, život si mi upropastila, urlao je Car, a onda se i zaleteo na Dalilu u nameri da je udari. Nakon haosa koji je ovaj ljubavni par napravio, oglasio se i veliki šef i odlučio da Dalilu Dragojević ovog popodneva kazni zbog iznošenja laži i vređanja produkcije sa 1.000.000 dinara. Podsjetimo, Dalila i Filip Car su danas zbog frizera pokušali da pobegnu sa imanja, što veliki šef nikada nije tolerisao. Ovo je još jedan dokaz da veliki šef prati sve što zadrugari rade i govore, i da nema gledanja kroz prste za kršenje pravila tokom njihovog boravka u Beloj kući.